Solarna elektrana kapaciteta 150 kW biće instalirana na krovu linije za sekundarnu separaciju otpada regionalne deponije Pirot. Izvođač radova je beogradska firma MT Comex. Vrednost radova je oko 15 miliona dinara. Očekujemo da, znači, shodno proceduru javne nabavke, krajem sledeće nedelje uvedemo izvođača u posao. Rok za izvođenje i instaliranje je 15 dana. Vrednost je 14 miliona 950 hiljada, sredstva su obezbeđenja iz izvora regionalne sanitarne deponije Pirot, tako da očekujemo da, znači, početkom juna ili prva polovina juna imamo već instaliranu solarnu elektranu, prvu takvu solarnu elektranu na regionalnoj sanitarnoj deponiji. Benefite od instaliranja solarne elektrane na krovu je taj što dobijamo, da kažem, zelenu energiju u tom delu i značajno smanjujemo troškove utroška električne energije, a prvi značajni benefit je zelena energija. Dodaje da ovim radovima deponija uspešno realizuje politiku grada Pirota u oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije. Hoću da najavim da posle instaliranja ove solarne elektrane i posle početka izgradnje kompostane koje očekujemo da izvođač bude uveden u posao, bit će to posebno tema krajem maja meseca. Razmišljamo, pošto povećava se drastično potrošnja za funkcionisanje kompostane, razmišljamo kako i na koji način da instaliramo novu solarnu elektranu kapaciteta 150 kW. Instalirana snaga solarne elektrane od 150 kW pokriva sve trenutne potrebe deponije, dodaje Ivanov i naglašava da će se na taj način značajno smanjiti troškovi za električnu energiju. Solarna elektrana instalirana je na krovu zgrade javnog preduzeća Komunalac, dok se očekuje da i vodovod dobije solarnu elektranu. Saradnja deponije i Ministarstva zaštite životne sredine je odlična, a ogleda se u realizaciji brojnih projekata, čime Pirot postaje zeleni grad, ocenjuje Ivanov.